Član 26 je još jedan član u kome se spominju ove administrativne takse i samim tim podnela sam amandman da se njihov trag u ovom zakonu svuda briše i zatre u potpunosti, a ovo je još jedna prilika da postavim pitanje ministarki, ja mislim valjda po četvrti put, u nadi da ću dobiti odgovor. Ovaj put sam ustala, možda me do sad nije videla, valjda će me sada videti. Znači, moja dva pitanja glase, pod broj 1, koji su to realni troškovi vođenja registra i jedinstvene evidencije za koje je potrebno platiti ovu taksu? A drugo pitanje je pitanje koje je već postavljao šef moje poslaničke grupe, kolega Radulović, a tiče se procene predlagača zakona o kom broju stambenih zajednica se radi, do koje ste procene došli pri pisanju ovog zakona i koja je procena da će biti priliv od ovih administrativnih taksi, što jedinicama lokalne samouprave, što Republičkom geodetskom zavodu. I ponavljam opet još jedno moje pitanje, meni je jako važno, koji su to realni troškovi vođenja registra i jedinstvene evidencije koji treba da opravdaju postojanje ovih taksi? Hvala unapred na odgovor. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Saša Radulović. Izvolite. Hvala, pa kao što smo očekivali, ministarka nije odgovorila, pa ću ja da ponovim pitanje. Pošto se ponovo radi o taksama, da nam ministarka kaže kad su pripremali zakon koliko stambenih zajednica misle da će biti u Srbiji, jer ovo će biti pitanje zapošljavanja, ja sam siguran, pošto ovi upravnici, kako kaže ministarka, na kraju će biti profesionalni, pošto niko nije lud da se prihvati obaveze upravnika u zgradi i da ima tolike obaveze i troškove sa tim i da to radi iza dž. Znači, ono što očekujemo je stvarno da svaka zgrada dobije jednog SNS-ovog upravnika. Ovo je jedan zakon za zapošljavanje Čvorovića koji bi trebali izgleda da dojavljuju informaciju o tome što gospodine Radulović, se dešava sa građanima Srbije. Znači, interesuje nas ukoliko stambenih zajednica će po jedan takav Čvorović biti zaposlen da bi mogli da predvidimo do kakvog će rasta zapošljavanja doći. Molim vas, ovo je od predsednika poslaničke grupe Vreme. Hvala. Reč ima ministar Zorana Mihajlović, izvolite. Sve što pomenuta poslanička grupa govori vezano za zakon o stanovanju jeste zaista pre svega prvo potpuna neistina i potpuno podmetanje pre svega građanima Srbije, i ovo je zbog građana Srbije. Niti će im biti nametnute obaveze, niti postoji političko zapošljavanje kod profesionalnih upravnika i još jednom da ponovimo, profesionalni upravnici nisu obaveze, ali da građani Srbije takođe znaju. Sve ono što je neistina od ovoga što govori poslanička grupa nikada neće biti istina. Po amandmanu narodni poslanik Saša Radulović, izvolite. Hvala, konačno dobismo odgovor na ono što nismo pitali. Znači, da ponovim još jednom, o koliko stambenih zajednica se radi, u kojima neće biti... Gospodine Radulović, ja vas molim po amandmanu da govorite. Da pročitam amandman. U predlogu zakona o stanovanju i održavanju zgrade u članu 26 u stavu 2. reči i dokaz za uplate administrativne takse za registraciju i naknade usluge evidencije... Da li još neko želi reč po ovom amandmanu? Nemojte da vičete na mene. Nemojte da vičete na mene. Imate pravo da govorite o amandmanu, a ne o čemu vi ho želite. O amandmanu. Pošto amandman govori, gospodine predsedavajući, o taksama koje će biti uvedene za sve građane Srbije, interesuje nas, gospodine predsedavajući, da nam ministarka odgovori koliko stambenih zajednica će biti formirano. Valjda su radili analizu zakona, gospodine predsedavajući. I hvala vam što nas analogno obaveštavate o tome da za jedne važi jedno pravilo, za druge drugo, pa analogno nam govorite da ono što možete
može vladajuća većina da govori, ne može opozicija. Pustite me da koristim svoje vreme svoje poslaničke grupe. Znači, ponovo za ministarku, koliko stambenih zajednica ste planirali? I ovo je vreme predstavnika poslaničke grupe. Hvala. Reč ima ministar Zorana Mihajlović. Ja vas najviše molim, predsedavajući parlamenta, da me zaštitite, jer ja tako, takvu buku ne mogu da čujem i ne mogu da razmišljam. U toj situaciji ne mogu da dam. On samo viče bez opasa. Po amandmanu, narodni poslanik Saša Radulović. Znači, još jednom za ministarku, pitanje koliko stambenih zajednica će biti formirano, šta je njihova procena kad su radili zakon, sigurno su radili procenu, pošto oni sigurno ozbiljno pristupaju ovakvim stvarima. Koliko ministar? Na naziv iznad člana 27 i član 27 amandman je podnela narodni poslanik Gordana Čomić. Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Gordana Čomić.